Ne znam da se ljubim. Pozvala me Maja u šetnju u 7, pa u staklu svoje lice dugo gledam. Samopouzdanje osjećam da gubim. Jeste lepa, ali ne znam da se ljubim. Šta ću? Kud ću? Gde ću? Zar da priznam bruku? Sve je lepše dok se držimo za ruku. Pozvala me. Krećem koracima grubim. Idem, ali se bojim. Ne znam da se ljubim. Uplašeni sanjiv, ćutim u tramvaju. Kukavica, ne smem da poljubim Maju. Na sastanak idem. Dobro, šta je? Tu je. Kada bi tramvaj ostao bez struje. Šetat ćemo dugo, pričat ćemo nešto, a klupe i tamo izbeći ću nešto. A šta ako stane i priđe mi licem, mnogo je lepše pesanje sa